Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, vama sam danas do 12 časova, kada će na moje mesto sesti kolegica Draganija Kukrić. Imaću večernju emisiju od 20 časova, da vas podsjetim večeras prvi put od 20 časova, a kao što smo vam obećali, danas je gost u našem studiju, gospođa Sanda Rašković Ivić. Dobar dan, Sanda. Dobar dan. Šta se dešava u DSS-u? Jeste malo veseliji od kad nema Koštunice? Smeje neko ono. Evo, ja se prva smejem, a za mnom i svi ostali. Mi smo vrlo aktivni, ja obilazim Srbiju, obilazim opštinske odbore, držim tribine, idem po lokalnim medijima, to radi i većina mojih potpredsjednika, tako da smo vrlo aktivni, a kad čovjek radi, zlo ne misli, uvek je dobro raspoložen. No, nije to loše. Kažite mi, ovdje smo dosta pričali na ovom radiju i slušalci, moji drugari iz Dveri, o ovom okupljanju opozicije. Pa sad ja imam jednu teoriju koja može biti tačna i ne mora biti tačna. To je da okupljanje samo po sebi ne daje ništa ako nema neke aktivnosti, ako nema nekog čeprkanja. Ono, samo proklamacije ne daju rezultat. Ja se slažem s vama da proklamacije ne daju rezultat, ali moramo od nečeg da počnemo. Prvo moramo da se okupimo oko određenih principa. A mi smo se već okupili oko određenih principa, barem smo se okupili sa intelektualcima i sa pokretom Dveri i treba da to obnarodujemo i da krenemo u akciju, da krenemo po Srbiji, da krenemo sa tribinama. Meni je u jednom trenutku palo na pamet da pošto smo mi van parlamentarne stranke, a pošto je situacija u našem parlamentu takva da imate 250 tenora koji svi pevaju odu radosti, odnosno svi su za Evropsku uniju, neko manje otvoreno, neko više otvoreno za NATO, da tu samo prolaze i usvajaju se neki zakoni, da takozvana opozicija malo zalaje iza plota pa onda opet na sve pristane. A 50% građana Srbije bezmalo je protiv Evropske unije i protiv svega ovoga što vlada radi i kako se ponaša. Mi smo negde građanima dužni da napravimo i tu skupštinu van skupštine, odnosno parlament van parlamenta, pa sam se ja sa prijateljima iz Dveri, odnosno mi iz Demokratske stranke Srbije, dogovorili smo se da od januara krenemo sa aktivnostima po Srbiji, sa parlamentom van parlamenta i da skupštinske rasprave imamo mi na nacionalnom opozicionom polu, da na neki način pratimo ono što se dešava u skupštini i da mi kažemo ono što mi imamo, eto to će biti jedna, da vam otkrijem ovako ekskluzivno, to će biti jedna od aktivnosti, ali zaista samo jedna od aktivnosti koju mislimo da preduzmemo, ali to će biti vrlo značajna aktivnost zato što će građani Srbije moći da čuju, a možda i vide, ako Bog da, ako se nekako organizujemo da se to snimi pa negde i prenese, da čuju i vide šta se na tim našim tribinama, na toj našoj narodnoj skupštini van ove skupštine vladine, ja bih rekla, jer to je zaista vladina skupština, a ne narodna skupština, šta se tu dešava? Navodna skupština. Navodna skupština. Tako on priča. Vi ste pomenuli jednu stvar, ja priznam sam ljubomoran, taj ideja se prvi put čuva na ovom radiju, zapravo od jednog mog prijatelja, ideja o referendumu o Evropskoj uniji. To se prvi put čulo na ovom radiju pre jedno 3 mjeseca, sad verovatno ste vi nezavisno potpuno došli na tu ideju. Da, jesmo. Ali meni se to čini kao jedna vrlo solidna priča, jer u toj priči moraju koliko toliko da vam otvore medije. Tu ste samo vi i oni. Znate, kad su parlamentarni izbori, tu ste vi, oni i još 15 lista. Da. I oni onda mogu da manipulišu beskrajno time. Međutim, kad ste samo vi i oni, moraju vam otvore makar 20-25% medijskog prostora. Ne mogu da vas zatvore baš potpuno. Pa vam se čini da ta priča ima izgleda? Ja mislim da ta priča mora da ima izgleda, pogotovo, vidite, u svetlu najnovijih događanja. Vidite, pre neki dan je Srbija bila pod navodnike šokirana istupom predsjednika Republike, gospodina Tome Nikolića, koji je rekao otvoreno da mu je saopšteno da će Srbija pre ulaska u Evropsku uniju ili ako želi da uđe u Evropsku uniju morati da prizna Kosovo i da će on o tome razgovarati sa Vučićem. Ja mislim da je razgovor sa Vučićem nedovoljan i razgovor sa vladom nedovoljan.
i razgovor sa parlamentom ovakvim kakav jeste je također nedovoljan. Treba o toj tako važnoj stvari razgovarati sa narodom i sa onim narodnim predstavnicima koji nisu, ne samo da nisu potpisnici Briselskog sporazuma, nisu podržavaoci, nego se izričito protive Briselskom sporazumu. To je prilika za naš nacionalni blok, to je prilika za Demokratsku stranku Srbije, za Dveri, za sve one koji se protive ovakvom načinu vođenja Srbije, ovom ludilu da Evropa nema alternativu, da se i sa nama porazgovara, progovori i da mi kažemo svoje mišljenje i da nam se oko toga otvore mediji. Mislim da će ta priča morati da otvori relativno brzo raspisivanje referenduma o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji i mi ćemo učiniti sve da možemo da imamo medijsku prohodnost, odnosno da nas mediji poštuju, da nas pozivaju i da i mi kažemo šta mislimo. E sad vidite, u tom svetlu se otvara još jedno pitanje, to je pitanje privatizacije lokalnih medija. Lokalni mediji su strašno važni. Gospodin Vučić, kao neko ko je bio ministar informisanja 90. godina, 98. i 99. vrlo dobro zna da Slobodan Milošević nije srušen na dnevniku RTS-a, nego je srušen upravo na lokalnim medijima, tom mrežom lokalnih medija. I tu bi lokalni mediji trebalo da se jako uključe i da budu otvoreni svima, pa naravno i nama koji mislimo nešto, ne nešto, nego bitno drugačije nego vladajuća elita. Vladajuća elita je ko kanarinac, što kažu, koji god kaveze staviš, ona peva, nema veze, oni su takvi, da li će evropski ili ne evropski. Ali interesuje me ova tehnika referenduma, dakle, kad mislite krenete sa tim i tribine same po sebi verovatno mogu daju neki rezultat, ali vi kad pogledate sve što nagrabuljate na tribinama za dva mjeseca, nije toliko ljudi koliko vas vidi recimo u udarnom terminu RTS-a. A troškovi su ogromni za te tribine. Da, to je sigurno tačno, treba da se radi jedno i drugo. Jer ne možemo da budemo barem autentični na udarnim terminima RTS-a ukoliko nismo radili na terenu. Rad na terenu, rad sa narodom je ključan, a naravno onda je sjajno i ako dobijete priliku da neki glas o tome prenesete na udarnim terminima tih takozvanih velikih medija. Da pomenem samo slušalcima, pitanja možete postaviti putem Skype-a, telefon neće biti uključen ne zbog toga što hoćemo nešto zabranimo, nego prosto zbog toga što, kao što rekoh, sada će ovdje biti jedan sat, a ja ne mogu dozvoliti da se pitanja postavljaju 15 minuta. Pozdrav dobrim ljudima, voditeljima programa i pratećoj EMIPI. EMIPO, čao. Sanda, recite mi sad, ja sam politikolog i praktičan sam u tim pitanjima. Imate li vi za početak neku strategiju kako dođete do novca? Bavljenje politikom je skupa stvar. Bavljanje politikom je skupa stvar. Ja sam veoma svesna toga. Ja moram da kažem sa vrlo velikom nelagodom da je prethodna garnitura ostavila Demokratskoj stranci Srbije ogroman dug koji je 800.000 evra, s tim da još nisu pristigli svi računi, ali ovo za sada što jeste, to je 800.000 evra. Mi više nemamo finansiranje iz budžeta jer smo van parlamentarna stranka. Ja bih mogla da odem do nekih tajkuna i da ih molim da daju Demokratskoj stranci Srbije neke pare, ali onda bi, znate, vezala i sebi i članovima moje stranke i ruke i noge i onda ne bi kad me pitaju, pa dobro gospođa Rašković, kako biste vi da ispunite rupu u budžetu umjesto ovog otimanja plata i penzija, ja im kažem pa imamo toliko tajkuna u Srbiji, pa neka prvo se oni istresu da izvinite iz svojih poreskih gaća, neka plate te svoje poreze koji iznose 80 miliona evra, 60 miliona evra, 55 miliona evra i kad ih sve skupa stavite na gomilu, to vam dođe negde milijardu evra, što je mnogo, mnogo više od novca koji će se dobiti otimanjem i penzija i plata od ljudi koji su to pošteno zaradili. Da vas pitam, nešto sam pitao i Vladu Glišića iz starešinstva Dveri kad je bio ovde,
pretpostavljam da je osnovna zamisao, nazovimo recimo patriotskog bloka, uslovno ga tako zovimo, da se u nekom narednom periodu do nekih narednih izbora obezbedi cenzus, pa pređemo cenzus, ne pređemo cenzus, pređemo, ajde recimo pređemo cenzus, pa onda tamo lepo i pametno pričamo sljedeće 4 godine, pa onda dobijemo 25%, pa onda sljedeće 4 godine opet pametno pričamo, pa dobijemo 51%, jer izgleda da Srbija ima još 7-8 godina da može ove igre da igra. Ja sam mnogo optimističnija i ambicioznija od toga. Ja mislim da ovaj nacionalni blok nije stvar neke iznudice da bismo mi, kao što kaže Šojić, preripili Celzijus i ušli u parlament, pa tamo sa nekih 5-6% nešto pametno pričali, pa onda posle šarmirali dalje Srbiju. Ja mislim da mi imamo veliku šansu ako budemo radili, ako budemo radili mnogo na terenu, ako se budemo borili, ako budemo prisutni u medijima, ako se raspiše ovaj referendum o priključenju Evropskoj uniji, jer on tangira sve teme. Treba objasniti ljudima da je priključenje Evropskoj uniji direktno štetno po njihov standard, po obrazovanje njihove dece, po mogućnost njihovog školovanja, zapošljavanja i tako dalje. Da sad bonus ovdje NATO pakt. Plus NATO pakt, da ne kažem, to nam ide onako kao kad kupujete meso kod mesara, jagnjetinu, pa vam on da nešto onako s čim ne znate šta ćete. E sad, to je prilika da se mi iskažemo. To je prilika da mi, ukoliko budemo dovoljno uverljivi i ukoliko uspemo da prenemo Srbiju iz letargije, jer ovo što vlada danas jeste jedna okupaciona letargija. Ljudi kao da su digli ruke, ali radi se o Srbima. Mi smo slobodarski narod i zato je moguće probuditi. Možda neki drugi narodi koji su navikli da budu okupirani, pa imaju politiku čekanja nekih boljih vremena, možda bi to prošlo. Pa dobro, nismo isti genetski kao pre 100 godina, to je već sasvim jasno. Znate, to je, svako od nas ima u sebi tu neku dvojnost, da se divi žrtvi i da se plaši od njene besmislenosti. Znate, svako. E sada, šta više prevladavam, treba pametno naravno raditi. Ja sam miroljubiva žena i protiv sam rata i ne zovem nikog u rat, ali ne treba da bude ni predaje, a predaja je ćutanje, predaja je letargija. Ne, vrlo gadnih mirova. Teških mirova ima. Pa da, bilo je teških mirova, naravno. Rat je uvek najgori, ali mir ne znači blagostanje. Znate. Rat je uvek krvoproliće, a mir ne znači uvek blagostanje. Mir ne znači da moramo da budemo mirni i da slušamo. I da slušamo. Mir ne znači poslušnost. Možda budete i neposlušni, pa da opet bude mir. Da, skup nam je ovaj mir. Ovaj mir nam je jako skup i to će tek da vide generacije koje dolaze, to će da vide naša deca, a prema njima barem, ako ne prema drugima, ono prema njima imamo obavezu. Pa vas pitam, ako nešto možda i nije pristojno vas pitam, kad gledate ovu srpsku političku scenu, koliko dugo ste vi u Srbiji, 15 godina ili više, 20? Ja sam u Srbiji od 91. godine. Znači više, kvart veka skoro. Je li vam bude profesionalno interesovanje ono kad gledate? Ja vam krenem, što kaže, voda na usta kad vidite one slučaje, kažu što ne mogu da ga lečim. Da, ima, ja sam, meni su govorili ono kao ideš u politiku, pa da li ti je žao struke? Ja sam rekla, pa dobro, struka psihijatrijska uvek važi, nije to hirurgija, struka psihijatrijska je prisutna na svakom koraku, pa je i tu. Čitao sam neke spise, jer zapravo ne znam ni šta je to vašeg oca. Vidim da je vrlo duboko razmišljao o tim stvarima, da je bio baš onako poznavalac ljudske duše. Yes, rekao, možda i vas interesuje, gledajte ove likove po skupštini, rekao, možda je vi jednog dana napišete neku karakterologiju ili ne znam ja, srpske političke faune i svega toga. Niste razmišljali? Ili vodite negde tajne beleške? Ne vodim tajne beleške, prosto gledam i čudim se kako su ljudi mogli da izaberu takve predstavnike, ali dobro. Ne, ima... pa politika je zgodna, jel da? Ona privlači sve one ljude bez znanja, bez zanimanja. Tu svako može bude nešto. Vi ne možete budete mašin bravar bez nekog atesta, a političar bez problema. Možete da budete bez ikakvog problema, bez ikakvog testiranja, šta? Čak ni inteligencije. Vidite, ma da nikada su, ne moraju sprsta vade ništa. Vidite da su za direktora železnice kandidati nisu prošli test inteligencije. Sad,
trebalo bi zaista da se prođu neki psihološki testovi, jer vidite, politika je kod nas, kao i danas u svetu uopšte svuda, dovedena do apsurda i do vulgarnosti. Njom, kao što ste rekli, može da se bavi svako ko to poželi i ko ima dovoljno oštre laktove da se probije u svojoj sredini i ko je u milosti gospodara, pa onda mu zaboravio je da ima i savest i da treba ujutru da se pogleda na ogledalo kad se brije ili kad se češlja. Ali ono što bih ja volela da vratim u politiku jeste moral. Što bih volela da vratim u politiku jeste jedna politika čistih ruku i čistih računa. Da u politiku idu najbolji. Da politika u sebi ima i onu hrišćansku radost služenja. Ovaj put služenja svom narodu. To se izgubilo. I zbog toga imamo takve ljude, jer takvi ljudi nisu takvi ljudi koji nas predstavljaju i kojih imate dosta u parlamentu, ne kažem svi, ali ima jedan broj koji je zabrinjavajući. Upravo zbog te jedne anomije u društvu, gubitka uopšte svih vrednosti, pa i vrednosti kako politika treba da izgleda i kako treba da izgledaju narodni predstavnici, mi imamo ovakvu jednu polupsihijatrijsku sliku, ali ja, znate, ja kad kažem psihijatrijsku, onda to znači odmah da je čovjeku koji je bolestan sve oprošteno. Jer je to bolest. Pa najbolje, ali ovo mnogo tako često nije bolest, znate, ovo je mnogo često jedna zloća, kvarnost, nedostatak morala, nešto što su stari psihijatri Henderson i Gillespie, na primjer, nazivali moral insanity. To je moralno ludilo, to je otprilike to. Samo zbog moralnog ludila se ne ide ni u penziju, niti se oslobađa krivice zbog moralnog ludila. To je Rim iz prvog veka. Što više. Da, to je Rim iz prvog veka, kad je ovaj uveo Caligula incitata u senat. Da. Ja imam utisak da bi danas Ergela prošla mirno, ne jedan konj, nego bi mogli Ergelu da uvedu i da bi bila dočekana aplauzom. Ljuba pita, da li ste za izmenu izbornog zakona, odnosno da li ste za većinski ili proporcionalni izborni sistem? Ja jesam za promjenu izbornog zakona i ja mislim da bi jedan od načina lečenja današnje političke scene ovakve kakva jeste trebalo da bude to da narod bira svog predstavnika i da zna ko će da ga predstavlja. Da, lepo, svaki čovjek ima svoju izbornu jedinicu, u toj izbornoj jedinici se takmiči, a ne ovako, svi se sakriju iza liste, iza ovog koji je glavni, iza velikog vođe ili velikog gazde, i onda posle kad se sve završi, onda nastaje trgovina, onda nastaje prava pijaca razno raznih mandata, pretrčavanje, prezupčenje, što bi rekli Crnogorci, a i ti ljudi ne odgovaraju uopšte narodu, oni samo odgovaraju svom šefu stranke, a imaju apsurdno, vlasnici su svog mandata. To je jedna potpuno šizofrena situacija. Znači, nemate odgovornost prema narodu, imate odgovornost samo prema šefu svoje stranke, jer on vas je postavio upravo na to mesto, na listu i vi ste prošli, ali vi ste istovremeno jako inokosni i vlasnik ste svog mandata. Pod hitno treba menjati izborni zakon. Ja sam lično prisustvo u ono do duše vreme, vi se sećate toga, da je valjda samo prvi 7 sa liste moralo ući, a ostali su mogli po volji partije da se prenumerišu tamo na onoj listi. Lično sam bio prisutan kad je jedan plakao da ga stave u skupštinu, tada je još bila savezna skupština, neću reći koja, ali gledao sam ga kako plače pred partijskim šefom i moli. Izgleda da ima nečega u tome i materijalnog, čim tako plaču. Maja kaže, politički sistem nije plodno tle za moralne i čestite. Borba kroz institucije, utopije i gubljenje vremena. Pozdrav iz Banja Luke, i dodaje da misli da ova sadašnja patriotski blok u stvari pokušaj otpuštanja pare iz narodnog lonca koje je pred ključanjem. Ja se ne bih složila sa Majom iz Banja Luke, zato što je stvari su takve kako Maja kaže, ali ja mislim da to nije utopija. I mislim da se određene vrednosti mogu vratiti. I da se one mogu vratiti u politiku.
Što se tiče otpuštanja pare iz narodnog lonca, ja mislim da tu paru treba pokupiti i zajedno sa narodom rušiti ovaj režim. Ja sam već rekla, ja ne bih učestvovala u rušenju režima tipa Majdana uz pomoć zapadnih sila i njihovih domaćih ovde pomagača i partija, ali bih rušila ovaj režim sa velikim zadovoljstvom zajedno sa narodom. Da, kaže, Nemci, domaći izdajnici, opet je to sad popularno, kao ko bi mislio iz naše mladosti neke stvari. Miloš navodi reči kneza Lazara, žanju da Turcima mogu da plate harač, mirno žanju da bi mogli mirno da gladuju, od takvog se mira moramo braniti. Pa od prike tako jeste, ovo je, kako kaže, gnjili mir, jel? Internet je trenutno, kaže Ljuti Krajišnik, jedini spas. Forum i internet, stranice, Facebook i ostale društvene mreže su mjesta gdje se nalazi mlađa populacija. Tu je mjesto gdje treba propagirati ideju srpstva. Pozivamo vas i u Šid, gubimo bitku ovdje odavno. Ja nemam baš najbolje mišljenje o sajberatnicima i sajber Srbima. Jel pratite vi malo te forume, jel idete po mreži? Ja ne pratim puno te forume, pravo da vam kažem, nemam vremena jer imam puno drugog posla i moj posao ovaj od koga živim, ja sam profesor na psihijatriji na Visokoj strukovnoj školi zdravstvenih studija, mi ne omogućava da mogu da i za vreme radnog vremena sedim i listam po internetu, a kad dođem kući posle moje nastavničke delatnosti i posle stranke moram da se malo posvetim mužu, deci, unučetu, tako da, eto, ponekad samo pogledam. Ali vidjela sam, znate, bilo je, recimo, kada sam došla zajedno sa Dverima pre dve godine na jedan protest ispred zgrade Evropske unije povodom puštanja Markača i Gotovine. To je bilo tad novembar mjesec. Veče pre je goreo internet. Međutim, nas je bilo tamo četa mala, ali odabrana. Ja sam rekla, mnogo nas je malo bilo s obzirom na to koliko je ljudi na internetu i koliko ljudi iz Beograda na internetu bilo i obećavalo svoj dolazak, ali je bilo neko hladno vreme, duvala je košava i bilo je lepše možda ostati i lakše ostati u svoj kompjuter nego doći na taj protest. Naravno, ja ne ni podaštavam značaj interneta. U svetu su mnoge partije dobile preko Twittera i Facebooka, mnogi su onako izašli iz anonimnosti upravo putem toga i to svakako treba koristiti i slažem se da tu može da se dosta poruka prenese mladoj generaciji, ali je dobro da i mladi ne budu samo vezani za kompjuter, nego da krenu malo i u akciju u smislu da izađu iz sobe i ne da bace pogled kroz prozor, nego da bolan odaju, što bi rekli, da prohodaju te situacije. Ja stalno imam jedan utisak, gledajući ove mreže i ovo, da višak informacija otprilike škodi i koliko nedostatak informacija. Vi ako ste zasuti obiljem informacija danas, čovjek treba da ima prilično, onako kažem, funkcionalan mozak da može sve to da filtrira, da odbaci ono što je glupost. Vi ćete danas pročitati sve, od onoga da se sprema neka kataklizma u Americi, 200 miliona mrtvih, pa do vrlo korisnih stvari, ali kako da običan čovjek koji nije verziran u tim stvarima, kako da on filtrira sve te stvari? Zato postoji nešto što se zove životno iskustvo. Mladi ljudi su zasuti time, ali zato roditelji treba da budu prisutni, da ih ne prepuste samo ni ulici ni kompjuteru, nego da razgovaraju sa svojom decom, pa onda u nekom razgovoru kad dete pomene dete je neko koji ima i 17, 18, 19 godina, kad pomene šta je pročitalo, da onda roditelj bude taj koji će s njim ne ismejati to, nego na neki lep način da izdiskutuje to što je mlada osoba pročitala. Da vas pitam, što mislite o ovom predlogu zakona? Vidim da je ušao u proceduru da će zabranjeno biti čak i šljepkanje dece. Šta mislite o tome lično? Ako i neke vaše kolege kažu da je to veoma štetno i da dete mora da iskusi neku kaznu i tako. Vidite, ja kad sam bila mala, mene bi mama udarila kad bi nešto loše uradila. Ja imam troje dece, ja sam svog najstarijeg sina znala da ga šljepnem onako kad radi nešto, kad tura ruku u šteker ili oća se penje prema prozoru. On je bio vrlo živahno dete.
Sad mi je negde žao zbog toga, ovih dvoje mlađih nisam takla prstom, nikad. Jer sam negde naučila sama da mogu sa malo više strpljenja da im ukažem na to da tako i ne treba. Naravno, govorimo o normalnim roditeljima, ja kažem niko nije umro od majčinih batina, pod navodnike. Ali trebalo bi ipak i izbaciti šibu koja nije iz raja izašla, kad god se to može. Ali to da se nešto zakonski, znate, da sad vi vama neko... Ma da, ako vama neko oduzima dete zato što ste ga onako malo preko pantalona ili nečega onako po guzi udarili, mislim da je to zaista preterivanje. Ovo što vi kažete, guranje u porodicu, a s druge strane imate zakon koji je Srbija morala da usvoji, a koji nam je lepo s mašnom poslala Evropska unija o pravima pacijenata, gde se traži, i odnosno to je već i usvojeno, ja sam govorila protiv njega u Skupštini, to je zakon po kome dete od 15 godina već ima svoju autonomiju i može da traži od lekara da ne obavesti roditelja o njegovoj bolesti. A bolest, to znači da ima i stidne vaške i da je pušilo travu i da je, ne daj Bože, bila devojčica na abortusu ili nešto slično. A to je bilo baš u vreme, znate, kad je moj sin koji je išao u gimnaziju, išao na ekskurziju u Italiju, neku razmenu dece, i on ne ume sam da se spakuje. Sad ja ga pakujem za putovanje, za ekskurziju, a on može da ima potpunu autonomiju sa lekarom. To je, ne da je neobično, nego to je zakon koji je napravljen za uništenje porodice. Pita vas Branko, da li želi gospođa Sanda da napiše jedan tekst povodom nacrta zakona o fizičkom kažnjavanju, ako da sam znao što će biti, voleo bi da to podeli na društvenim mrežama, ja sam aktivan na forumu za decu. Ukoliko želi, molim da me kontaktirate, hvala. Eto, kao da je znamo o čemu ćemo pričati. Pa kontaktiraću. Važi. Pozdrav svima, kaže Lea, zemljakinji Sandi, uz veliko poštovanje prema radu njenog pokojnog oca, kojeg većina nas Srba iz Dalmacije jako poštuje. Moje pitanje za Sandu je, da li je moguće prevazići nesaglasnosti i nesuglasice između njene stranke DSS-a i Šešelja SRS, tačnije, da li je moguće da će između njih kao lidera tih dveju stranaka doći do ikakvog razgovora? Za razgovor je potrebno dvoje, a ne samo jedna osoba. Ja sam pre povratka gospodina Šešelja imala kontakte sa ljudima iz Srpske radikalne stranke. Što se tiče gospodina Šešelja, ja zaista cenim njegovu aktivnost u Hagu, koja je bila jedna mučenička aktivnost, i on se držao tako da je to zaista za svako poštovanje. Mi imamo slične stavove, da ne kažem identične, i u odnosu na Evropsku uniju i u odnosu na NATO pakt. Ako me pitate za moj lični stav prema gospodinu Šešelju, recimo, Šešelj je jedina osoba koja se nije pojavila na sahrani mog oca, kad ga već Lea pominje, i koja nije poslala čak ni, on nije poslao čak ni telegram sa učešća, vrlo često je u javnosti ga nazivao izdajnikom, što svi vrlo dobro znamo, pogotovo Srbi iz Hrvatske, iz Krajine, znaju da Jovan Rašković nikako nije ni mogao biti izdajnik, niti je bio izdajnik. Ja sam to Šešelju sve oprostila zbog njegovog držanja u Hagu, jer on je stvarno se držao izvanredno. Mi mislim da ćemo ići u dve kolone na izbore, bit će ovaj patriotski širi blok, gde će jezgro biti Demokratska stranka Srbije, Pokret Dveri, intelektualci i još neke stranke i udruženja koje nam se priključuju. I gospodin Šešelj je već se izjasnio da on želi da ide sam. To naravno, ako Bog da da pređemo cenzus jedni i drugi, a nadam se da hoće, nam daje mogućnost da kasnije vidimo kako ćemo organizovati našu saradnju. Pozdravlja vas Ljilja iz Švajcarske. Moje pitanje je, da li je ona za opciju da se proširi patriotski blok i kako misli da to izvede, ako je za, inače tapkanje u mestu nam ne gine? Patriotski blok možda se širi i on se i širi. Znate, tu nisu samo Dveri, Demokratska stranka Srbije i
i intelektualci, i to ne samo intelektualci iz Beograda, tipa Gojka Đoga, Rajka Petrova Noga, akademika Kosteča Voškog, profesora Mila Lompara, i sad da ne nabrajam dalje, da neko se ne oseti tu izostavljen, ima ih dosta, nego su to i ljudi koji su iz različitih univerzitetskih centara ili gradova u Srbiji koji su onako značajni ljudi, ne žele da ulaze ni u Demokratsku stranku Srbije, ni u Dveri, ali poput gospođe Jasmine Vujić, koja doduše živi u Sjedinjenim Američkim Državama, ali ima određenu težinu i veliku težinu, rekla bih, ispred dijaspore tamo, mogu da povuku još ljudi. Tu su i izbjeglička raseljenička udruženja, tu su udruženja ratnih vojnih invalida, što nije jedan, nije mali broj. Pregovaramo i sa nekim sindikatima, tu su još neke stranke, manje stranke, ali nemojmo zaboraviti da te male stranke koje su, uostalom nismo ni mi velike stranke sada više, Demokratska stranka Srbije jeste bila pa se smanjila, ali nadamo se da ćemo se svi povećati kroz ovaj blok, da ako ponudimo jedan dobar program, ako se borimo, ako mnogo radimo, možemo da pridobijemo narod na svoju stranu. Pita se Rada i Švedski, kaže, jeste rekli da je bio genocid ili niste? Ja sam rekla da je bio genocid i nad Srbima i nad muslimanima. Milanče, kad dolazi Šešelj u tvoju emisiju, aha, nemam pojma, nisam ga još kontaktirao, ali voleo bi da mi dođe. Dušan kaže, kako gospođa Ivić komentariše Šešelje optužbe da je postavljena od strane Vučića? Kad počinju demonstracije protiv režima? Pa to je jedna od izjava gospodina Šešelja koje je stvarno teško pratiti, znate. To je otprilike ono, Jovan Rašković je izdajnik, ja sam postavljena od strane Vučića, a ja sam izabrana dvotrećinskom većinom na Skupštini. Mi smo stranka koja je imala izbore za predsjednika, bila su dva kandidata. Gospodin Ali Grudić je dobio 174 glasa, a ja sam, mislim, dobila 360. Tako da je dva to... Dva prema jedan od prilike. Tako da je to, tako. To je, mislim, potpuno jasno da nisam mogla da budem postavljena od strane Vučića, jer mene niko nije postavio, ja sam izabrana od članova svoje stranke. Gospodin Šešelj je rekao također i da sam ja ćurka koja je zalutala u politiku, ali ja se ne ljutim, to su izjave u njegovom stilu koje ja ne, mislim, niti mogu, niti želim da pratim, niti želim da na njih reagujem. Miki kaže... spočitavam ovako poruku da prepričam, da ste i vi bili u petooktobarskoj vlasti, slažemo se da Srbiji, da su potrebni novi ljudi, ali ljudi koji nikad nisu primili platu sa budžeta, to je jedini način da Srbi ne izumru, ujedno i garancija da će morati da rade samo ono što im narod kaže. Dobro, to je jedan idealistički princip gledanja na politiku, znate. Glup bi bio onaj ko radi po nalogu mase, koja ne danas hoće jedno, sutra hoće drugo. Da, tako da ne možete to, mislim, masa ne može da upravlja, jer onda imamo, ja preporučujem gospodinu da pogleda malo kako je izgledalo to kad je masa vladala u Francuskoj revoluciji, kako je izgledao teror. I taj teror je prvi pojeo svoju decu, odnosno delove te mase, tako da ne treba pustiti masi, treba masa, ljudi treba da biraju svoje predstavnike. No. I nismo svi radili tako loše. Milinko iz Ivanjice, Mikica Aleksić, tako ja ga znam kao Milinka, veliki pozdrav za predsjednicu našu Sandu, ja mislim da on iz vaše partije. Mikice. I voditelja Milana, najobrazovanijeg politikologa na ovim prostorima. Hvala ti, druže, hvala ti puno, nisam siguran da je tako, ali hvala ti. Kako komentarišete ekskluzivne informacije, pita Borko, Treće Srbije o destabilizaciji Srbije, zakazanoj za proleće. Pozdrav, Boris. Jeste ispratili to malo? Pa to nisu ekskluzivne informacije, to su informacije koje se vrte stalno, i stalno je zastrašivanje, to se pušta iz zapadnih centara moći i to se stalno pušta, pušta se među ljude, pušta se među stranke, pušta se tako među narod, da se ljudi zastraše, to je pod jedan.
jer niko ne voli rat i niko ne voli krv. Pod dva, da se vladajuća elita, a najviše Vučić, premijer Vučić i Srpska napredna stranka upozore da ukoliko ne budu dovoljno poslušni, rekla sam dovoljno poslušni sa, da, sa naglaskom na dovoljno, da, i ukoliko ne ispune sve ono što se od njih traži, vrlo lako može da im se desi Majdan i da se destabilizuje Srbija, i zato sam ja rekla ja neću učestvovati sa Demokratskom strankom Srbije, ni sa blokom, uverena sam, ni u kakvom Majdanu koji spremaju zapadnjački centri moći, ali ću učestvovati sa narodom. Tako da mislim da su te vesti, one su prosto kao neki probni balon, da se malo uvede pometnja među narod i da se ovi uzmu u pamet, a to znači da slušaju sve uslove. Vidite, nama su Nemci poslali 7 uslova. Mi smo počeli da rešavamo svih tih 7, ali oni nisu bili zadovoljni, kad kažem Nemci, čitajte Evropska unija. Oni nisu bili zadovoljni sa brzinom sa kojom se to rešava, ni sa efikasnošću. A onda su nam poslali narednih 11. A onda i to malo. Pa evo, čitamo jutros u novinama da je najvažnije sada da se promeni Ustav, i to je preambula i da Kosovo ustrojstvo. Više nije. Da, Kosovo više nije, i da nemamo dve autonomne pokrajine. Tako da je to, vidite, tome nikad kraja. I onda treba slati tako, ako ne budeš dobar, možemo da ti uradimo ono što smo uradili Janukoviću, i to lako. Vrlo lako. A ja kažem, ne možete da uradite, zato što smo taj scenario već pročitali. Ali sad je pitanje kako će se naša vlast poneti. Jer ako vlast kaže, evo, nas hoće da destabilizuju neko tamo, ono, a ne kaže ko je to, i ne kaže da su to isti oni sa kojima bi se oni uortačili i gde bi oni Srbiju odveli. Srbija jedino može da dobije svoju slobodu ukoliko vlast odustane od strateškog usmerenja Srbije ka Evropskoj uniji. Srbija ne treba da ulazi ni u Evropsku uniju, ni u evroazijske integracije. Treba da ide srpskim putem uz intenzivno oslanjanje na Rusiju. To je zaista sasvim dovoljno. I to je sasvim moguće i zbog našeg geopolitičkog položaja. Ja ne mogu shvatiti utisku da ova ekipa koja je sada na vlasti obmanjuje Srbiju na sledeći način. Evropi se daje, ili Americi svejedno, Zapadu. Da se Fiat debelo podmazan našim parama, da se US Steel debelo podmazan našim parama, a Rusiji se radi balansa da vojna parada i dvojica posmatrača na izborima u Donjecku. Imam utisak se tu pravi lažni balans, da u stvari sve nagnuto na zapad, a da se ovde samo simulira balans na istoku. A vidite, apsolutno je lažni balans i kada predsjednik Republike govori o ekvidistanci, odnosno o jednakoj udaljenosti između Brisela i Moskve, onda to jednostavno nije tačno. Zato što za Brisel mi imamo ministarku, imamo pregovarača, gospođu Miščević, imamo kancelariju, imamo odbor za evropske integracije, a za Rusiju nemamo ništa, nemamo čak sada ni subvencije za izvoz jabuka ili drugih poljoprivrednih proizvoda. Eto, za Rusiju... Za privrednu komoru uopšte postoji odeljenje? Mislim, ne, ba valjda postoji, jer postoji za svaku zemlju, pa postoji za Rusiju, dok recimo Austrija, koja je zemlja Evropske unije, ima kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom, koja ima 519 zaposlenih. Mi nemamo čak ni to, i to smo odbili da uradimo. Naša politička elita nije htela da potpiše sporazum o ekstrateritorijalnosti baze u Nišu i nije potpisala početak izgradnje Južnog toka. Istina jeste da je Evropska unija apsolutno kriva za to što se Južni tok ne gradi, ali mi smo se tu svrstali, odnosno ne mi, nije se svrstao narod. Srpski narod, videli smo svaki put kad dođe Putin kako reaguje na Putina i kako reaguje na Ruse uopšte. Tako da je to jedna sjajna poruka Rusima.
Dobro, jedan apel, možemo... jedan apel Rusima da treba da ostanu prisutni ovdje, da treba da budu ovdje, da treba da budu ovdje i fizički prisutni. Ljudi su mislili da će to biti kroz južni tok, ako ne može južni tok, potrebna je neka kompenzacija. Možda otvorimo sad kancelariju za odvarivanje cevi na južnom toku. Znači to. E, da li društvene mreže za ribnički delfin kaže, da li društvene mreže zamagljuju oči ljudima kucajući, imamo utisak po tastaturi, je li, da smo se protiv nekog pobunili, a na kraju dana od pobune ništa? Pa to je jako dobra teza, jer ljudi misle kad tako kucaju da su nešto uradili, ali dok ne prohodate negde, dok ne izađete, dok ne stanete i to sa svojom celokupnom ličnošću, sa svojim imenom i prezimenom, nema tu nikakve pobune i nema tu nikakvog efekta. Jer ljudi nastupaju pod pseudonimima, kuckaju nešto i upravo tako imaju ideju da su nešto uradili, a nisu. A nisu. Kaže, krajišnik demonstracije čovječe, pa zapadne sile su odavno dolakale tom načinu borbe. Otpor mora da bude bez vođe. Šta vi mislite, ja pretpostavljam da već postoji neki scenarij u slučaju haosa, da su već pripremljeni ljudi koji će nešto novcem, nešto drugim nekom podrškom ovladati haosom u Srbiji. Opet instalirani sa zapada. Opet To je već scenarij koji je prošao nekoliko puta, pa zašto bi ga menjali kad im uvijek dobro prolazi. Kad im lepo ide. Boki Švajcarski kaže, pozdrav tebi Milane i gospođi Rašković Ivić. Raduje nas da su se DSS i Dveri ujedinili oko ključnih tačaka. Da li je nova struktura DSS-a spremna se ogradi od istorijskih grešaka iz 2000. godina? Mislim, posebno delimičnu odgovornost za isporučivanje srpskih oficira u Hag. Da. Jesu uopšte mogli razgovarati sa Koštunicom o tome ili niste mogli uopšte da pričate u ono vreme sa njim? Pa to nije bio samo Koštunica. Bilo je jedno opšte raspoloženje tada u vladi i kao što je sada pranje mozga da Evropa nema alternativu i tada je bilo da je to već međunarodno preuzeta obaveza koju ja da podsjetim je krenuo Milošević. Znate, nije prvi Koštunica krenuo niti bilo ko drugi nego Milošević. Ja podsjećam da je za vrijeme Miloševića bilo nekoliko ljudi poslato u Hag. To nisu bila tako zvučna imena, ali opet su bili neki ljudi koji su presude pale za vreme Miloševića, tako da nije krenuo prvi Koštunica, nego je Milošević pristao u svojoj nekoj nadi da će on biti izuzet od toga. Ako me vara moje sve slabije pamćenje, Obrenjo Simović je bio iz DSS-a ili bio ministar, bio je jedin koji glasao protiv isporučivanja Slobe Miloševića u Hag na sednici vlade. Nije tako bilo? To ne znam, zato što ja nisam bila tada u vladi. A niste, niste bili u DSS-u tada? Nisam, ja sam. A tako, dobro. Mislim da je Obren bio jedini koji je glasao protiv, pa sam hteo baš da vas pitam, ne znajući koliko dugo ste u DSS-u, da li je to bilo dirigovano ili je po svojoj čudi. Tada nije... Eto, odatle ona šala da Koštunica nije obavešten, ali on se, zaista koliko sam ja bila tada s njim u kontaktu, on se nije slagao sa slanjem Miloševića u Hag, jer je smatrao da on kao predsjednik države, ukoliko mu bude suđeno, treba mu bude suđeno po domaćim zakonima i u Srbiji, a ne u Hagu. Ali ostali su otišli u Hag i to je bilo u okviru Evrofilije koju je tada gajila Demokratska stranka Srbije. Kažu da su se neki predavali u papučama, ono sami, da. To, da je bilo i takvih situacija. Tekst kaže, da li ste čitali knjigu Politička panerologija, studija o prirodi zla prilagođenog u političke svrhe i tako dalje, međutim to je sad ezoterična priča. Ne, nisam. Poštovanje Milane, kaže Milivoje, pozdrav za vas i gospođu Ivić, pitanja. Koji su osnovni elementi ekonomskog programa i ko su autori programa i drugo, šta misli o našem školskom sistemu uopšte i o studiranju po Bolonji? Ajte odgovorite na ovo drugo, pošto ima puno pitanja. Ajde, ovo drugo, Bolonja je upropastila naš obrazovni sistem stvarajući fah idiote. Univerzitet Bolonja u Italiji nije prešao na Bolonju. Na Bolonju nisu prešli ni Oxford ni Cambridge. Moje lično mišljenje jeste da su obrazovanje i kultura naša posljednja linija odbrane našeg identiteta. Mi ne možemo da imamo ni S-300 ni Tomahavke, ali možemo da čuvamo svoj identitet putem posrbljavanja kulture i posrbljavanja obrazovanja i vraćanja tog klasičnog obrazovanja
barem strukturno kako je bilo pre, ja se zalažem protiv Bolonje i za posrbljavanje obrazovanja. Naravno, to ne znači, i kulture naravno, to ne znači da mi ne treba da poznajemo tuđu kulturu i da ne budemo široko i kosmopolitski obrazovani, ali moramo pre svega znati ko smo. Da bismo bili kosmopoliti, moramo znati da smo Srbi. Zapravo tomahavki možemo da imamo, samo ne možemo mi da ih ispaljujemo. Da, da, već ih imamo, evo. Već ih imamo. Tu je vrlo blizu jedan neeksplodirani ovde u blizini, tu gde je zgrada generalštaba. Dobro, eksplodirat će, kad tad, nema veze. Kaže, da li smatrate, Velja pita, da u Patriotski front treba uključiti sve one koji prihvataju proklamovanih pet principa, uključujući radikale? U blok će se uključiti oni koji žele da se uključe u blok, a slažu se sa proklamovanih pet principa. Koliko ja vidim, gospodin Šešelj se izjasnio da neće da se uključuje u patriotski blok i koji hoće da ide sam na izbore. Dragoljub pita, postoji li plan B za slučaj poraza na referendumu o Evropskoj uniji? Čitate istraživanje javnog mnjenja, 28, čini mi se, posto građana Srbije. Sad ću vam reći u vezi s tim moje mišljenje. Vi imate 14 godina aktivno ispiranje mozga Srbima o ulasku u Evropsku uniju. Aktivno ispiranje mozga. Svaki dnevnik, svake vesti, nekoliko emisija na nacionalnim televizijama Evropska posla, da saznamo nešto više o Evropskoj uniji, nevladine organizacije, deca u školama, informativne emisije, sve je to ušlo onako do pod kožu. I pored toga, vi imate samo 54%, ja kažem samo 54% koji su za ulazak u Evropsku uniju. Vi nemate istovremeno ni jednu jedinu emisiju gde bi evroskeptici sa euroentuzijastima, da ne kažem eurofanaticima, mogli da ukrste svoje argumente zašto smisije to se ne pominje. Vi i pored toga svega imate preko 20%, znači četvrtinu koja se izričito protivi i nešto manje od četvrtine koja ne zna. Ti koji ne znaju su takođe protiv, jer nakon ovo 14-godišnjeg pranja mozga da su i malo, znate, onako da im je i malo nešto bilo sumljivo oko onoga što pričaju euroskeptici, pa već bi bili za ulazak u Evropsku uniju. Tako da ja mislim, kad bi se pustio taj referendum i pustila medijsko sučeljavanje stavova na pravi način, a i sada kada krenu ove posledice, znate, kada krenu da stižu penzije koje su umanjene, plate koje su umanjene, takozvani preminuli rad 0,4%, jer i taj minuli rad, to je opet rezultat našeg ulaska u Evropsku uniju i zakona o radu kojeg su nam pisali zapadnjaci, kojeg je pisala Evropska unija da bi za gazde, za strane investitore i za neke domaće gazde to bilo dobro, ali za radnike apsolutno ništa, podizanje poreza. Znate, kad to krene, onda će ljudi početi malo drugačije da razmišljaju i treba im objasniti da to nije popunjavanje rupe u budžetu da Srbija ne bi bankrotirala. Jer Srbija, iako se jako loše živi, verovali ili ne, nije još pred bankrotom. I mi se ne borimo protiv bankrota, mi se borimo za pozitivnu karakteristiku. Znate, kao ono kod upisa u komunističku partiju u svoje vreme, pre 30 godina, mi se borimo za pozitivnu karakteristiku koju treba da nam da Evropska komisija, jer ona ne dozvoljava da se priključuju Evropskoj uniji države koje imaju minus u budžetu, rupu u budžetu iznad jednog određenog procenta, a mi to imamo, ali to ne znači da smo pred bankrotom, ali narod se pljačka i ponižava samo zato da bi mi dobili pozitivnu karakteristiku, a ne da bi se spasli. Ta priča o nekome da, evo, o tome da siroti penzioneri sad treba da daju svoje pare i ljudi deo svojih plata, da bi mi bili solidarni kao sada spasavamo Srbiju. Ko što ja nisam odgovorila do kraja na ono pitanje kako mislim da
rešim financiranje stranke, pa iz članarina. Niko nije plaćao decenijama članarinu, mislim da ljudi treba da počnu da plaćaju članarine i da se ta neka, da ljudi vide da su solidarni, da su solidarni jedni s drugim, da žele da spase svoju stranku. Tako isto ovde se pledira kao na solidarnost. Penzioneri, budite solidarni sa svojim narodom, dajte pare, da ne bankrotiramo, da ne bankrotiramo. U stvari nije uopšte reč o bankrotu. Budite solidarni. Šta, da vladajuća elita dobije karakteristiku, da dobije pozitivnu karakteristiku, to je ta solidarnost. Ja mislim da je u stvari posljednja utaha vladajuće elite budžet. Jer tamo od 2000-te nešto se prodavalo, pa neka kinta mogla se zakačinje, a sad nema odakle. I da je budžet praktično jedini način da se iz njega obogati politička i ova ekonska elita, i da je zbog toga sad štipanje plata i penzija i sve to, nema dovoljno Audija, nema dovoljno ljubavnica, a nema odakle da uzme grešnik. Ono, samo juče su za 20 milijardi prodali neke zapise, to sad je 2-3 put nedeljno prodaju državne zapise, to je bruka. E, grdna pitanja su stigla, Sanda, ajde probamo, pošto nemate mnogo vremena, veliki pozdrav zemljakinji, no, ne morate odgovoriti, neki Zdravko Barišić, ili ti nešto Miro Barišić u rodu. Uzvraćam pozdrav. Kaže, samo prelaz za cenzus je tapkanje u mestu. Milan kaže, to je ništa bolje je da ne krećite ako ste time zadovoljni. Srbija intenzivno tone u NATO, potrebna je hitna i radikalna akcija, smena euroatlantiste. Ima tu utisak da Srbija puzi na jedan vrlo perfidan način prema NATO paktu? Srbija puzi na perfidan način prema NATO paktu. Ja moram da odgovorim ovom slušaocu. Ovo što mi radimo nije tapkanje u mestu i nije tačno. Ja sam rekla na početku emisije da sam ja mnogo ambicioznija i da nisam zadovoljna da mi postignemo 5 ili 6% i da se blok i pravi zato da bismo mi bili jedan treći pol, jedan treći put koji Srbi mogu da biraju, jer Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima nudi jedan put u Evropsku uniju. Demokrate kažu mi ćemo to uraditi još bolje, to je taj drugi put, jel? Ali to je sve isti put. Treći put jeste ovaj blok nacionalnih stranaka i mi kažemo ne, mi ne idemo tamo, mi idemo srpskim putem. Mi tražimo prekid evrointegracija koji vezuje i ulazak Srbije u NATO. Vidite, puzajuće je, nije više ni puzajuće, to je već počelo sada i trčeće priključivanje NATO paktu. U martu se biće summit NATO i mi ćemo zaista i u okviru Demokratske stranke Srbije i u okviru bloka pozvati građane da nam se pridruže i da ove dočekamo onako kako treba da budu dočekani, a to znači da pokušamo da ih isprašimo i da upropastimo taj samit, jer je taj samit poniženje za srpski narod. Mi ne treba nikada i ni u kom slučaju da ulazimo u NATO, niti da im pravimo bilo kakve samite. Ako mene pitate, ako se sa NATO paktom sarađuje kroz partnerstvo za mir, jer to rade i Rusi, onda ajde da sarađujemo i sa Rusima kroz ODKB, pa ćemo zaista održati onu vojnu neutralnost koja je usvojena za vreme Koštuničine vlade 2007. godine. Dobro ste objasnili kako ste počeli, ono, mi hoćemo, budemo treći pol, malo sam se uplašio. Kaže, kako može biti bilans stvaranja sve više i više novih stranaka od raspada DSS-a, Popović, Samardžić, odnosno Dragan Petrović i tako dalje, prave male, ne Dragan Petrović. Dragan Petrović, ko što ja znam, ne pravi stranke. Ne, a i Popović znam, Samardžić, da. Ne, zapravo možda Samardžić Siniša je... Kovačević, Siniša na njega Kovačević, je valjda mislio. To nije dobro, to je sigurno da to nije dobro, ali oni su želeli da odu, da naprave nešto drugo, neko će možda pravi dvorsku stranku, neko će možda da pravi privid stranke, nešto, neko će možda da pravi pravu stranku, s nekim će možda biti moguća saradnja, vidjet ćemo, ajde da vidimo da se naprave te stranke, da vidimo šta one hoće, za šta se zalažu, razgovarat ćemo s njima u okviru bloka. Milan kaže, dobar dan Milane,
Hvala ime, inače, dobar dan, gosti, pitanje kakve su šanse da se Koštunica vrati na političku scenu Srbije i kako mišljenje ima Sanda o njemu, kao i o periodu njegovog mandata na čelu vlade Srbije, gde je i da li je pravio greške, ukratko odgovor, kaže, traži kratak odgovor. Koštunica se neće vratiti na političku scenu Srbije, Koštunica je u svom mandatu pravio i dobre i loše stvari, ono što ja ne pozdravljam kod njega, to su bila ova isporučivanja u Hag i to je bilo u okviru Koštunicine vlade, to su bile privatizacije, to je nešto što mi se ne dopada. On je ipak držao tu branu i tu državnost Srbije na jednom visokom nivou. Pogledajte šta se desilo kad je Demokratska stranka Srbije otišla s vlasti, prosto je krenula ta lavina oko priznanja Kosova, oko briselskih sporazuma, oko svega. Znači, tu se vidi da smo mi ipak zadržavali, onda kad smo bili na vlasti, neke značajne stvari koje su... Opet po neku drugu visoku cenu. Pa da, dobro, ali je ipak, znate, ipak je državnost Srbije nije bila ugrožena, za razliku od trenutka kada je došao Tadić i sa dolaskom Euleksa i tako dalje. Sve je otišlo naopako. Nebojša opet pita oko one vaše izjave oko genocida i pita vas da li znate šta je definicija genocida, otprilike da ne čitam celo pitanje dugačko. Znam šta je definicija genocida. Vladimir, kad biste... A on neka pogleda emisiju, da ja sad ne prepričam. Kada biste bili u vlasti, kako biste rešili probleme nelikvidnosti privrede, zatim problem nezaposlenosti i dalje, kako bi rešili problem spoljnog duga, zatim da li biste uveli striktni zakon, uopšteno ti je pitanje, Vladimir, evo treća cela emisija ZO. Ali ajde otprilike, grubo govoreći, ili ja kažem, to sam pitao i ranije političare, da danas dođete na vlast, koju biste prvu meru preduzeli? Prvo bi raskinula sve ugovore sa Evropskom unijom, oslonila se na Rusiju, ako gledaoci možda, poslušaoci nisu znali to, u Rusiji je spremno 10 milijardi dolara investicija, to je uključivalo Južni tok, ali ja sam sigurna da će Ruska federacija biti spremna da Srbiji da određene kompenzacije. Ako imate s jedne strane 10 milijardi dolara koje su sasvim dovoljne da popunite ne samo rupu u budžetu, nego i da jako mnogo od tog novca investirate u reindustrializaciju zemlje, onda ste time rešili i problem zapošljavanja, onda ste time rešili i problem likvidnosti, a polako ćete rešavati i problem spoljnog duga. Kakve su paralele između ambasadorke Vesne Pešić i vaše gošće? Otkud ja znam, ako mene pitaš? Ne znam. Ja ne vidim neku veliku sličnost, ali pretpostavljam da se ni vi niste nešto odmeravali s Vesnom Pešić. Ne. Pomaže Bog, kaže Dobrica... Bog ti pomogao, pozdrav svima u studiju, zadovoljan sam radom gospođe Sande kao predsjednika DSS-a. Napokon je DSS postao življi sa više dešavanja i dosta postavljanja o radu DSS-a na sajtu DSS-a. Jedina zamerka mogla bi osoba u DSS-u koja bi trebalo da odgovara na mailove to i da radi. Pozdrav. Dobro, to ćemo preneti. U Obrenovcu, Dejan kaže, danas u 5 do 12 jednosatni prekid rada i zbor na gradskom trgu poplavljenih preduzetnika. Aha. Kako vam izgleda, ajte pomenu Obrenovac, on to zove u stvari da ljudi dođe na protest, ali kako vam izgleda ova priča? Gde je lova? Jeste se pitali gde je lova? Ona na 1003, pa naši veliki prijatelji iz inostranstva. Sad na kraju čujemo da je ove kuće koje je Vučić izotvaro... Evropska unija ništa nije poslala, ali pazite, Evropska unija nije poslala ništa. Nešto je stiglo na 1003. Pa to ne znam. A nešto je vlada valjda ima neku budžetsku rezervu. Pa valjda ima neke robne rezerve. Ja se pitam da li postoje u zemlji robne rezerve, jer oni ni paštete nisu dali iz robnih rezervi, nego su zavisili od nekih dobrih ljudi. Da, narod je tu pokazao vrlo veliki nivo solidarnosti, onoliko koliko je mogao, ali narod ne može da gradi nasip, da ojačava branu i da gradi kuće. Narod to ne može, zato što nema. Što nema, da, ako se uhapsi, da, onda mogu prinudni radovi, naravno. Poštovanje, gospodin Milane, Bobi kaže da te pozdravim, a oca gospođe sam dobro poznao jer sam živeo u Šibeniku, mada sve ovo što gospođa Sandra radi mi se uopšte ne sviđa.
ipak rado sam sedeo kod Joše, Jose, u Šibeniku, restoran iza bolnice, ja nisam, tako da se kaže Joša ili Josa, i suda ima odličnu jagnjetinu. Nisam bila u tom restoranu, ne znam. Kako gospođa Rašković misli da parira velikim manipulatorima? Vrlo dobro pitanje. Jer vi nemate načina da odgovorite na manipulaciju koju vlast izvodi putem medija. To nemam. To nemam, ali ja sam rekla. Ja na manipulacije, na uvrede, na laži mogu da odgovorim samo svojim radom i zalaganjem. Iv, tako se potpisuje, pita, interesuje me šta Sandra misli o ponovnom služenju vojnog roka i obnavljanju naše vojske. Mislim da bi trebalo uvesti ponovo vojni rok, samo je pitanje da li ima novca za to. Mi nismo okruženi prijateljima. Naravno, ovo ne znači da ja pozivam na rat, ali znate, ja sam lekar, pa preventiva je dobra. Pita vas Gordan, pitajte gošću za ono što je Borka pričala oko Sandinog članstva organizaciji koja je NATO firma. Bila je priča oko neke CSI ili tako kako se zove, sad ne znam ni ja, neka firma u kojoj ste vi član i navodno primali imate neke prihode tamo. Sad zaborio sam kako se zove CSI, ali bama, nije poznato, ne znači ja ništa. To je čista laž, ja nikad nisam čula u životu za tu firmu. Možda sam pogrešio, neko će već napisati, možda sam pogrešio nešto, ali... Ja mogu da vam kažem tačno sve gde sam ja radila. Gde sam ja radila, prema tome, to nije CSI, nije među tim firmama. Pozdrav za sve u studiju, kakav je stav gospođe Sandre prema razvoju ruralnih sredina i vraćanju svih službi pošte i ambulante koje su ukinute posle 2000. godine? Ja se... Idete po selima, idete predstavu kako je izgleda srpsko selo? Znam. Tužno, devastirano, potpuno. Tužno i devastirano. Ja se jako zalažem za obnovu sela, ali ne ono romantičarski, ajde obnova sela, ljudi, vraćajte se na selo, pa baš će biti divno i tako. Mislim da ove, recimo, ove posticajna sredstva koja se daju u novcu stranim investitorima, 10.000 evra po radniku, treba da budu prebačene na domaći teren i upravo za podizanje sela i seoskih domaćinstava. Zamislite sada da se po seoskom domaćinstvu, ne govorim po glavi u seoskom domaćinstvu, nego po seoskom domaćinstvu da 10.000 evra, što bi to značilo poljoprivrednicima. Mi smo imali jedan apsurd u državi, a to je da su za osiguravajuće kuće bila data veća posticajna sredstva nego za selo i seljake. Ali ja opet dolazim na to. Mi treba da menjamo naše strateško usmerenje ne u Evropsku uniju, nikako. To je loše za našeg seljaka. Sada će od 1. januara mleko, neće biti južnog toka, neće biti gasa da teče, ali će mleko iz Evropske unije, jeftino mleko, teći potocima i to će dalje uništiti naše selo. Mi naprosto ne treba da idemo u Evropsku uniju, treba da dajemo posticaj našim seljacima da i našem selu, da se tamo ljudi razvijaju, da tamo se vrate i pošta i ambulanta i da ima i dečiji vrtić, da žene mogu i tamo da imaju neku svoju slobodu za rad. E vidite, to je glavno pitanje, ljudi ne razumeju danas u Srbiji, posebno ovaj gradski svet, ne razumeju da je selo jedna sociokulturna sredina, da to nije samo radno mesto, ovde se to kao seljak da proizvodi, pa on se tamo rađa, on tamo umire, on se tamo ženi, tamo krštava decu, za njega to svet. Selo je ceo svet, to je to. Da, to se ovde ne razume, kao treba im dati pare, pa on će dalje ima 70 godina, koliko god mu para daš. Problem je što se selo ne obnavlja. Da, onda će mladi ostajati na selu, ako vi date... Ako date podsticaj na sredstva, mladi će ostajati na selu jer će tamo imati neki posao, onda će se i deca tamo rađati, onda će se... Znate, treba napraviti reformu i u zdravstvu, da neko ko je na selu otišao, sa sela otišao da studira medicinu, recimo, može u to selo da se vrati i da otvori svoju privatnu ordinaciju opšte prakse, a da ljudi to ne plaćaju, nego da to bude, da bude subvencionisano od države. Najteže u svom selu biti nešto. A znam, jeste, ali dobro, nekad je i najlakše. Pomoz Bog Milanu i Sandi. Meni je Bog zaštićeni svedok da čitam sad ovde poruke, kao imam još 15 poruka. Gospođo Sanda, kako obrazlažete tvrdnju da se dogodio genocid prema muslimanima? To smo već odgovorili. Da ne ponavljamo
mnogo pitanja ima. Ajmo dalje. Bojan kaže, kako znamo mi građani da kad patriotske snage dođu na vlast, neće biti opet vladajuća elita, kao i ovi što su? Zapošljavanje rođaka, kadrova, kako to iskoreniti iz glave nekoga koja je na vlasti? Pa, nova elita će na fotelji sedeti, neće na panju. Kako god to izgledalo, je li tako? Mora čovjek da veruje. Pa, tako, nema, šta, možda... Ne mogu se dati dokazi unapred. Da. Aleksandar, moj drug sa Banog Brda, poštovani, ne znam da li ste gledali sinoć emisiju Upitnik na RTS-u, bila su tri gosta. Nisam. Dotični gospodin je Goran Knežević, bivši gradonačelnik Zrenjanina, je rekao da će Evropska unija rešiti sve naše energetske i ostale potrebe i probleme čim uđemo u Evropsku uniju i da pretpostavljam... Da, poteći će reka meda i reka meda. Svi ćemo sedeti na zapadnoj tribini, da, na stadionu i ovo, to će sve biti tako. Pozdrav gospođi Ivić, kaže Željko, i tebi Milane, svi traže nešto od Dveri i DSS, ali naš narod mora da shvati da treba se odazove pozivu nacionalnog bloka. Ne mogu Dveri i DSS ništa bez naroda. Pa tačno. Borka, evo, piše CEI, je vam poznato, Centralna evropska inicijativa. Ste bili nekad u toj organizaciji? Centralna evropska inicijativa jeste inicijativa koja je spoljnopolitičke prirode, odnosno to vam je kao Jadransko-jonska inicijativa, Centralno-evropska inicijativa, i ja sam kao skupštinarka za vreme Srbije i Crne Gore dva puta bila predstavnik naše skupštine u okviru... Ad hoc, onako ste bili... Ad hoc, jednom sam pričala o Romima, jednom sam pričala o obrazovanju, jednom je to bilo u Slovačkoj, a drugi put, pravo da vam kažem, ne mogu ni da se setim gde je bilo. Znači, ja sam dva puta bila u Centralnoj evropskoj inicijativi, to nije nikakva firma, nego su to inicijative kao što je Jadransko-Jonska, kao što je Centralno-Evropska. To su regionalne inicijative i vi te regionalne inicijative, to je postojalo još odavno. To je inicijativa koja postoji još od 90. godine. To, ja ne bih rekla da je to NATO firma, to je prosto neka regionalna inicijativa i ništa više. Pričali ste o Romima, jeste bili pozvani na informativni razgovor posle toga? Nisam. Sad u modi. Koje rezultate je gospođa Rašković ostvarila dok je bila na čelu komesarijata za izbeglice? Ja sam ostvarila dobre rezultate i moram da vam kažem da sam u te dve godine napravila strategiju za rješavanje izbegličkih pitanja i da su projekti kao što je otkup seoskih imanja, otkup starih kuća, rešavanje stambenih problema i rešavanje i ta takozvana in kind, kako se to zove, davanje ljudima određene pomoći u stoci, u oruđima, traktorima. Traktorima, da je to krenulo onda kada sam ja bila komesar za izbjeglice, tako da su, eto, to se dan danas provodi. Pratite još probleme izbjeglice? Da. Da. Milanče, pozdrav tebi i Sandi, kaže Mićo, gde je danas Miloš Jovanović koji je napustio DSS pre godinu i pol, ne znam ja, a koga smatram da bi dobro došao u našoj redovima u borbi za promenu vlasti? Ja bih jako volela da se gospodin Jovanović vrati i ja ću raditi na tome. Ko finansira, pita Marko, DSS u ovim trenucima kad nije parlamentarna stranka? Finansiramo se sami iz članarina. I to teško ide. Ja moram da vam kažem da ja radim ovaj posao bez jednog jedinog dinara. Milane, pozdrav tebi kao najhrabrijem, kad već sam ne prihvataš najpametnijem novinaru i politikologu, i gospođi Sandi, kao i svim slušalcima najboljeg radija na svetu. Pitanje je da li gospođa Sanda ili bilo ko u našoj Srbiji ima ljudskost i hrabrost da iznese istinu, to Dragan pita, o udbaškoj sekti koja se zove Vadikali. Po meni... sa još prefelerom. Po meni taj lažnjak nije toliko bitan koliko narod koji je za njega glasao. Složit ćete se da oko milion Srba, SNS i SRS još uvijek slepo veruju u neke gluposti. To je konstatacija. Dobro, pita, slažete li se? Nije ni važno. Gospođivić, u vašoj stranci, poput Andrije Miloševića, koji u gradskoj vladi učestvo u donošenju uredbi o porodiljama, malo je pitanje tako kako... Slavica, kaže, naknadama za materinski dodatak. Aha, otprilike da ste u gradskoj vlasti, ja prvom prepričam pitanje,
i da je ta, taj deo DSS-a koji je u gradskoj vlasti, a samim time je čitao DSS, glasao za ove neke umanjenja trudnicama. Da, kažem, što se tiče umanjenja trudnicama, kad je DSS došla u privremeni organ, 300 miliona dinara je bilo duga prema porodiljama. Tog novca jednostavno nije bilo i onda se došlo do zaključka da je mnogo bolje da se svima umanji pa da svi dobiju nešto, nego da neki dobiju puno, odnosno neki dobiju ono što je bilo, a velika većina ne dobije ništa ili da niko ne dobije ništa jer je dug bio veliki. I zato zbog velikog duga i zbog smanjenja uopšte sredstava jer novca nema je odlučeno da se ta naknada smanji. Meni je mnogo žao što je to smanjeno, ali je odlučeno da se to smanji tako da, je, da su svi ipak dobili. Nešto su dobili, nije dovoljno, ali su dobili nešto. I pita Slavica, kaže, dok ste bili ambasador u Rimu, da li ste isto tako bili protiv Europske unije? Da. Zato sam i vraćena ranije. Borka, kaže, molim, pročitajte pitanje kratko i jasno, veoma važno. Da li je dalje stručni spoljni saradnik CEI i šta misli o ambasadoru CEI koji se zove Giovanni Caracciolo, valjda De Vietri, ako sam ja to dobro pročitao? Ja nisam nikakav spoljni saradnik Centralnoevropske inicijative. Caracciolo Di Vietri je bio ambasador Italije u Srbiji. Mislim, od 2002. pa do 2003. četvrte, nisam sigurna. On je sarađivao sa mnom dok sam bila komesar za izbeglice, jer je Italija bila dala neka sredstva za pomoć izbeglim i raseljenim licima, ali ja ne znam ništa o njegovom angažovanju u Centralnoevropskoj inicijativi. On je čovjek bio, to se zove multilaterala, znate, kad ste u Ujedinjenim nacijama, pri Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, Centralnoevropskoj inicijativi, Jadransko-jonskoj inicijativi, PAPSEK-u, ovoj inicijativi oko zemalja Kaspijskog mora. Ja sam recimo sada kad sam bila parlamentarac, ja sam bila dodeljena da budem u PAPSEK-u, odnosno da idem da predstavljam naš parlament u toj grupi koja je bila ta crnomorska inicijativa, to je takozvana crnomorska inicijativa, Crnomore i Kaspijsko jezero zajedno. Ali ja stvarno ne znam da je Caracciolo iz Centralnoevropske inicijative. On je čovjek ambasador Italije, bio je ovdje na bilateralnoj osnovi, ja ne znam za drugo, zaista. Ste govorili italijanski prema što ste otišli? Da. Da li su u biblioteci Sande Rašković, pita Branko, nalazi knjiga Nikodima Milaša, Pravoslavna Dalmacija, i koji je omiljeni književnik i filozof? Nalazi se svakako knjiga Nikodima Milaša, ona se nalazila i u i kod moga oca u biblioteci koja je nestala onda kad je srušena naša kuća, odnosno ta biblioteka koja je brojala 6000 knjiga je izgorela. Ne mogu da vam kažem omiljenog pisca, ja mnogo volim od pisaca, jako volim Vladana Desnicu, volela sam da čitam Dobricu Ćosića, Pekića, Dostojevski mi je svakako, ajde mogu da kažem, omiljeni pisac, on mi je kao psihijatru nekako ležao, zato što se on jako mnogo bavi nesvesnim. Kažu da je bio psihijatrijski slučaj. Šta sam to kažem, je li vama zemljak Jovo Radulović? Jeste. Manje više zemljak, Jeste. Sećate se Golubnjače? Kako ne. I pita vas, Branko, da li ćete posjetiti Gradinu? Evo, neka to bude i posljednje pitanje. Evo, da. Ne mogu pročitam sva pitanja, mnogo ih je stiglo. Da li ćete posjetiti Gradinu, mesto najvećeg stradanja srpskog naroda, i ja ne znam zapravo ni gde je ta Gradina, vi znate, pretpostavljam. Pa pretpostavljam da misli na Gradinu u Jasenovcu. Ne znam, čak ni to ne mogu da kažem, pošto je čak i malim slovom napisano Gradina. Sanda, hvala vam što ste mi bili gosti. Hvala vam. Nemamo više vremena, ostaje još mnogo pitanja i nekom drugom prilikom. Hvala vam. Hvala, prijatno. Ostanite našim talasima, sa vama smo ponovo za nekoliko minuta.
vraćamo se u gnev Srbije, koliko da pročitam poruke koje su još stigle, da ne bude da nisam hteo da pročitam, doduše gospođa Rašković ode, poruke ostadoše, možete mi verujete ili da mi ne verujete, čitao sam poruke redom kako su dolazile i to je to. Nisam preskočio ni jednu, evo sad sam čak dobio neke kritike, jednostavno nisam preskočio ni jednu poruku. Sa koliko godine je gospođa Rašković Ivić otišla da bude ambasador u Italiji i je njena zasluga Fiat u Srbiji? Ne znam koliko ima godina, sad bi se to dalo preračunati. Ja mislim da je ona 56. ili 7. godište, pa računaj. Sanda, koji je vaš motiv? Kratko i nejasno, kaže David. Dušan, zove se CEI, Milane, Central European inicijativa, dobro, veliki pozdrav Sandi, volio bih da pitam šta misli o tome, da li patriotske snage mogu konačno da prevagnu na izborima, ukoliko se konačno sve ili velika većina partija ne ujedini u čvrsti jedinstven nacionalni blok, što očigledno neće biti moguće, pošto je Šešelj čvrsto rešen da ide sam. Tužno je gledati kako se 14 godina koje kakvi navodni suparnici na političkoj sceni ujedinjavaju, toliko da je to na nivou naučne fantastike, a desni blok koji nam je preko potreban nikako da postigne ujedinjenje, Dušan kaže. Dušane, nije ovaj evropski blok ujedinjen na nekim idejnim osnovama, nego ujedinjen na lovu, na privilegije, na sve ono što nacionalni blok ne može da da svojim pristalicama. Prosto takva je situacija. Imaju fondove, imaju podršku iz inostranstva, imaju medije, imaju sve, lako je se onda ujedinjavati. Da li imate dvojno državljanstvo i zašto, pita Miroslav Sandu. Nažalost, Miroslav je ne stigao da pročitam to pitanje. Miodrag, interesantno je, pročito bi ga svakako. Miodrag, pa odlučio je MMF da smanji trudnicama. Odlučeno da se smanji. Molim, taj je dosta gostovanja, ispoštovana i dovoljno. Pa šta ti kažem, ništa od revolucije, ajmo na pauzu. Ništa od revolucije. Ivan kaže, pitanje za Sandu, da li još uvijek imate kontakt sa gospodinom Dragoljubom Mićunovićem? Šta misli o njemu kao čovjeku i političaru? Eto, i to bi rado postavio. Maja kaže, Sandi jednostavno ništa ne verujem, ona je čovjek sistema, ona je ventil za lagano i kontrolisano ispuštanje pare iz lonca punog narodnog besa, bes koji je mogao da se usmeri na rušenje izdajnika. Ona je tu da to smiri, utiša i na kraju uguši. Majo, nema se šta, ne brani nikoga, moguće da si u pravu, ali nema se šta stišati. Ne postoji fond besa koji sad treba nešto se smiruje. To je naša iluzija. Naša iluzija, samo treba varnica kresne i sad ćemo svi da poletimo. Ja nemam takav osjećaj živjeti u Beogradu. Ne znam kako je drugde. Olga kaže, ako možete da date komentar, da li je Putin davao 10 milijardi za privredu i 3 milijarde za vojsku u njegovom zadnjem susretu sa Vučićem. To je isto za Sandu. Ja ni to ne znam. Tako sam pročitao u novinama. Moguće, u stvari, ko je to rekao? Čekaj, to je neko ozbiljno rekao, 10 milijardi i 3 milijarde. Neko je ozbiljno to rekao, nije naivna priča bila. Kaže, Nebojša, molim ove koji su navodno dobili rešenje od komesarijata za izbeglice da se jave. Takvih nema. Nema ni kuća, nema ni traktora. Postoji samo lagano umiranje. Veljko, Borkina provokacija, kaže. Miloš, pozdrav iz Bogatića, mišljenja o Branku Dragašu i mogućnosti saradnje. I Lea, to je i posljednja poruka. Ako se već sprema promjena Ustava i konačno priznavanje Kosova kao nezavisne države, šta konkretno patriotski blok sprema kao prevenciju toga? Samo da napomenem, osoba sam koja se ne krije iza nadimka, a priliku da šetam kao protestant protiv režima nemam jer ne živim u Srbiji. Dobro, to nije zapravo tebi ni rečeno, nego je načelno bilo. Što se tiče ovoga, šta patriotski blok, evo da probam ja ti odgovorim, mada nisi mene pitala, kao prevenciju bilo čega. Opet kažem, u ovom trenutku ne postoji odgovarajuća energija. Da li će se ona stvoriti u budućnosti, ostaje otvoreno pitanje. To je vrlo teško nagađati. Ali u ovom trenutku ne postoji energija. Ja nekad imam utisak kad bi nam oteli Kragujevac, da bi u Beogradu 200 ljudi izašlo na ulicu i kad počne kiša, razišli se kući. Takav utisak ja imam danas. Ne kažem da je to konstanta i da se to neće promeniti, ali ako postoji misterija u politici, nešto što izmiče i udžbenicima i znanju i iskustvu, to je upravo ta energija koja se stvara u jednoj gomilji, u jednom narodu, čemu god. Ozbiljno izmiče svakom istraživanju. Niko ne može da kaže kad će se to dogoditi, da li će se dogoditi. To može kvrcne povodom beznačajne stvari.
kao što se desilo u Turskoj, povodom ono seče drveće u nekom parku, napravi se veći cirkus nego za mnoge druge stvari. To niko ne može zna kad i kako će se dogoditi. Bila je ovo još jedna emisija Gnev Srbije. Sa vama sam večeras ponovo od 20 časova. Sad će u studiju za 20 minuta ući koleginica Dragana Kukrić. Večeras, naravno, od 19 časova Dijana Milošević. Ja vam želim prijatan dan do 20 časova kada ćemo ponovo biti zajedno. Prijatno. Slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza.